i Mateja se, da ne računamo sad te lisice, nego ovaj period pre njih, ne razdvajate se. I nekako mi se čini da tebi pogotovo to godi i prijati. Pa me interesuje da li su se neke emocije vratile? Pa pre svega hoću da kažem, eto sad ovako javno, nakon godine i po dana na tih nekih mojih par pitanja sam dobila odgovor. Što više, malo čas smo razgovarali. Da, naravno da mi prija. Prija mi zato što Mateja je opet neko ko mene stvarno onako istinski poznaje. Van svega toga ostalog, naš odnos se mnogo se ružno završio u odnosu na to koliko smo se voleli. I mislim da mi zbog zarad našeg odnosa i zarad te neke lepe prošlosti ne zaslužujemo da budemo na nekoj toj ratnoj nozi. Šta više, mislim da je njemu prija što i ćaskamo i što smo super odnosu. I on i ja smo mislili da će ovaj zadatak da nas malo poljuje, da ćemo se svađati, ali drugačije, mislim, i nalazimo kompromis i za cigarete i za tako te neke stvari. Tako da... Uglavnom, on sluša šta ona kaže. Nije tako, nije. Pa nismo vidjeli. Ja osjećam osmeh u tvom glasu dok pričaš o tome. Znači da su emocije, da kažem, na vrhuncu ili će tek da budu... Ja bih rekla da ja nakon našeg raskida stvarno nisam ni u jednom trenutku bila onako 100% spremna za bilo kakav novi odnos, iako sam ulazila u nove odnose, da kažemo, pokušavala pronađem sebe opet, da se zaljubim opet kao u njega, da zavolim opet i tako dalje. Sve se to činilo nemogućim. Ne mogu da kažem da su mi se vratile emocije. Ja nikad nisam generalno ni rekla da sam njega prestala da volim. Međutim, prošao je veliki period, ja sam se ponovo zaljubila, zavolala sam, da kažem, eto i Nenada. Dešavale su se mnoge situacije što se tiče mene i mojih muško-ženskih odnosa, tako da ne mogu da kažem da kažemo, ta neka emocija, kad je on pitanje, ne znam šta da ti kažem, ali ne mogu da kažem da se vrati na emocija. Prija mi, naravno. Skočio kao. Znaš kako mi se piše, upite mene, da kako se mi popiše. Šta da slušam, da gluposti. Da li si sazrela u smislu, evo, opet emocija? Da li smatraš da su emocije sad drugačije nego pre, da ti drugačije razmišljaš, da si se prosto drugačije postavila u čitavoj situaciji? Bukvalno si rekla tačno ono što meni prolazi već par dana kroz glavu. Mislim da ja sam očekivala da će moj ulazak biti ovde, da ću uvatiti Nevanu i Anđelo za kosu, da ću se sve Matijom da ih bacim u jezero. To je negde bilo u moje glavi. Ja sam to očekivala od sebe. Međutim, niti mi smetaju devojke sa kojima je nešto imao, niti mi smeta, da kažemo, neka njegova prisutnost sa drugim devojkama. Očekivala sam od sebe baš onako neke, da kažemo, nezrele, ishitrene. Da, nemam prava. Ne kažem ja da imam prava, poznavajući sebe, ja sam to očekivala. Očekivala sam najgore. Mislim da me Zadruga 4 dosta promenila. U kom smislu? Naučila sam da kalkulišem. I to baš dosta, pogotovo što se tiče mojih emocija. Mislim da sam jako emotivno sazrela. Ne znam, u nekim trenucima kad bih zaplakala, preću da progutam sad knedlu nekako da izdržim ili da se okrenem, da me niko ne vidi. Tako da, da. Mislim da sam dosta sazrela, mislim da i on to primećuje i da baš iz tih razloga imamo i okej odnos. A reci mi, kažeš, razgovarali ste i kako ti se Mateja čini? Zapravo, kako je njegovo ponašanje sad trenutno prema tebi? Iskreno, mnogo drugačije od onog što sam očekivala. Mene je najviše to zanimalo kad je on mene to prestao da voli, pošto ja nikad nisam dobila odgovor na to pitanje. Razgovarali smo na tu temu i nisam očekivala da će tako, da kažemo, u sekundi iskreno, direktno, koncizno, onako da mi kaže, to je bilo tako i tako, te stvari su uticale na mene i na naš odnos. Međutim, i Mateja verovatno vidi da s moje strane stvarno nema ono, ni u jednom trenutku nije mogao da oseti da ima neke skrivene namere ili tako neke stvari. Ne znam, drago mi je i da se i on postavio kako se postavio. Međutim, eto, ima jedna stvar, pitala sam ga da li mi veruje. Rekao je da ne. Tako da, eto, što se tiče nekog našeg odnosa, meni je sad, ja sam samo i sebi dala zadatak. Ne znam iz kog razloga on toliko izgubio poverenje u meni. Nikad njega nisam izdala, da kažemo, da sam iznosila neke stvari koje smo pričali, niti on mene. Izdali smo se ovako kao ljudi i kao partneri, ali nikad kao, da kažemo, za te tajne i sve to. Insistirate pritiskom
odnosu, ako ne možete ljubavni, makar da budete neki tu... Da, slažem se, Miki. Ne morate biti neprijatelji. Tako da, eto, ja sam sebi zadala misiju za ovu sezonu. Želim da povratim to poverenje, jer smatram da ga zaslužujem i to je to. A reci mi, Mateja se nekako u početku činio da je u nekom grču. Jeste, jeste. A sad, onako stiče se utisak da se počeo i on polako opuštati, da se otkravio. Eto, tako bi nazvala to. Imam tu moć, šalim se. Ne, mislim da je on bio, i ja sam bila u strahu, šta ću ja da uradim, kako će on da reaguje, šta će meni da kaže, da li me on u stvari mrzi. Ja sam bila ubeđena da mene Mateja mrzi. Negde u dubini duše sam ja znala, znam ja šta je on misli o meni i kako mene gleda. Ja znam da mene mnogo ceni kao čoveka. Tako da, negde su se tu i meni pomešalo osjećanje, imali smo i nismo imali toliko prijatan odnos dok sam ja bila u zadruzi 4 i on Napolju. Ali da, mislim da se, ne da se opušta, mislim da se skroz opustio. Baš se vidi da nemamo zadršku ni jednu drugome da kažemo, ni šta nam smeta i da odgovaramo jednu drugu na neke pitanja koje nas zanimuju. Da, to je to. Je li ima nešto što bi mu evo sad ovako javno rekla, a da nisi u tom nekom vašem razgovoru? Nešto što ti je ono baš na duši, a da bi mu se evo sad otvorila ovom prilikom? Ja iskreno pokušam i dalje sa sobom da se saberem. Ni meni ne mogu da kažem da mi je lak ovaj zadatak. Mislim, nije da mi je teško, ali opet vraća neka sećanja, da kažemo. Vraća neka sećanja, ne znam, kaže nešto što je govorio nekada, ja kažem nešto što sam nekad govorila. Opet... Matora. Vaš zadatak je počeo, Bože, vaša ljubav je počela od zadatka. Da. Što kaže Matura, naša ljubav jeste počela od zadatka. Ne, meni je simpatično što si Matura i što neki tu ukućeni se, da kažemo, neko nadaju u tom nekom pomirenju. Iskreno mislim da, ne mislim, svesna sam da to ne bi dovelo ni do čega lepog. Nekako tako mislim. A zašto misliš to? Mislim... Pa... Ja opet kažem, s moje strane nikad nije prestala ljubav. Nisam ja, da kažemo, prestala da ga volim, pa otišla iz tog odnosa ili tako nešto, nego sam ga preboljevala uz jednog momka, drugog momka. Trudila sam se nekog da pobegnem od svega toga što osjećam, dok je Matiju ugušila ta moja ljubomora, posesivnost, scene. Baš smo malo pre tome pričali. Ona svađa kad su Mina i oni izabrani za drugu viziju, pomenuo mi je neke stvari koje su ga baš tad poljuljale i koje su, da kažemo, njega ugušile. Ja sam sve to radila iz neke prevelike ljubavi. Nikad je to nisam radila da bi njega povredila ili ne znam nija šta. Radila sam jer nisam znala šta će od sebi od tolike ljubavi. Rekla sam i njemu da mi je žao za neke stvari, da mogu da vratim vreme. Sigurno bi dosta stvari ispravila i ne bi se ponašala kao što sam se ponašala, jer sam ga samim time i oterala. Ali ne mislim da bi trebalo da dođe do pomirenja, svakako opet. I on je zavoleo nakon mene, ja sam zavolala nakon njega. Da li bi to izgledalo isto, da li bi to pokvarilo sad? Mislim da je ovako za sad najbolje. A šta si mislila pod tvrdnjom da ti je Mateja ostavio trajno oštećenje? Pa jeste, jeste. Ja mislim da nikad neću moći da zavolim opet kao što sam njega volala. Da, ne. Misliš oštećenje na ljubavnom planu ili generalno? Da, na ljubavnom planu, na ljubavnom planu. Definitivno, svaki put... Zaljubila sam se, ja sam se zaljubila nakon zadruge tri. U jednog momka, bila sam u vezi 2 meseca, ali stalno nešto fali, stalno tražim nešto to što je on imao, iako on ni u mojim, verovatno ni u čim, kao što niko nije savršen, nije ni on savršen, ali te njegove nesavršenosti sam uvek tražila u svakom sledećem. I iskreno ne bih ni volela da zavolim kao što sam njega volela, jer, Bože moj, neki to Bog napomoći ako ga zavolim tako. Stvarno, ja sam njega bolesno volela, ja sam bukvalno bila opsednuta svakim delom njegovog tela, razmišljenja, mozga i tako dalje. Kao Janjuš Marijanu. Tako da, ne znam, ne znam i da li bih voljela da ponovo volim tako. To je stvarno ono pogub. Kao spreda se što mi jedu, ja kažem, vidim, dobro se jede. Kad sam odšla po Maramice, kad se vraća. A sad kad si izašla, kako si? No. Ide pitaj. Ide pitaj. Džoki, daj odi malo sjede to. Sama si rekla da si nekako sazrela sama sa sobom, pa me zanima sad možda bi prosto ta neka druga prilika i ta ljubav sada iz ovog stanja bila možda totalno drugačija, zrela.
slažem se sa tobom da možda i bi, a možda i ne bi. Opet, tu sam 7 dana. Ćuti ono kao to za svoje. Ja sam mislila da nećemo progovoriti. Drago mi je da je za sad ovako. Nadam se da će nam odnos biti sve bolji i bolji. Eto, i kad se završi ovaj zadatak, da nećemo baš toliko da se distanciramo, da možemo i da popričamo nekad i da popijemo kafu ili šta god. Da smo jednom drugom tu na usluzi, ovako što se tiče za drugarskih stvari, ovako prijateljski, tako da šta bude bit će. Neću uopšte ni da, ne želim uopšte da govorim, neću da se pomirim s njim, niti hoću, niti nema ništa toga jer on ne želi, niti želim da se kompleksiram jer on ne želi pa da kažem ja, kao ja neću. Šta bude bit će, imamo svoje vreme ovog sveta i da ostanemo drugovi i da budemo zajedno opet, kako god, samo da ne budemo loši. To je moja najveća želja, da ga ne izgubim kao neku osobu u svom životu. Kad si već tako dobro raspoložena, pa da pozovemo onda i Mateju da pitamo njega za mišljenje. Ajde. Dobro večer, dobro jutro. Dobro večer i dobro jutro.